Aha, Dax, je 2010, aha, je. This is a Cinema Beats production. Brate, izlazim iz kuće i krećem u grad. Idem da postrojim sve ribe sad. 7 s ortakom u džipa. Idemo da jebemo kevu, onome ko pita. Imamo puške i ganove, ali još nemamo stanove. Džip ima 700 konja, ali kada mu nabije gas, on počinje da vonja. Murija može samo da ga puši. Kučka od moje sperme počinje da se guši. I tako mi furamo dalje, onaj svemoćni nam signale šalje. Ne bavimo se drogom, samo pravi gangster stil. Vidimo lika, ide ulicu kao debil. Ubacimo džip u petu, nabijemo gas da napravimo štetu. Idemo do lika, on ima večerasnju šemu. Naišla mu keva, odmah menjamo temu. Imamo, brate, plan za večeras, a ti možeš samo u kurac da se teraš. Sedamo u džipa i teramo dalje. Stižemo na licu mesta, onda pravac peta pa šesta. Teramo dalje i stopirana slik na ulici. Izgleda kao navučen na gudrici. Kaže, alo majmuni, izađite napolje. Mi izašli napolje, lik vadi gun, bum bum, pade u san. Yeah, aha, Dax, motherfucker.